Rekao bih ne slučajno, gospodine Ćiriću, da se ministar za rad, boračke i socijalna pitanja Aleksandar Vulin oglasio sada upravo povodom 1. maja praznika rada, da svim radnicima koji budu radno angažovani u vreme praznika, naravno ne samo ovoga puta povodom 1. maja, ali i uopšte, da su poslodavci dužni da isplate praznični rad. Ovo je zapravo na neki način zazvučilo kao novina, međutim, da li je to baš tako? Pa nije novina, jer je Zakon o radu tu jasan i precizan. Članom 108 Zakona o radu predviđena je osim zarade i uvećana zarada za dane praznika kad radnik radi, a neradni mu je dan, da se njegova osnovna zarada uveća za najmanje 110%. Ako nije predviđeno kolektivnim ugovorom ili ugovorom o radu veći procenat od onoga koji je definisan Zakonom o radu. I mislim da je obraćanje ministra da inspekcija rada vrši kontrolu po meni preuranjena, u smislu da poslodavac ne isplaćuje zaradu dan za dan. Tek kad poslodavac dostavi obračun zaposlenom u skladu sa članom 121 Zakona o radu, može da se vidi da li je poslodavac radniku ili zaposlenom koji je radio u dane državnog praznika obračunao uvećanu zaradu. U protivnom, ovako mi ne možemo da očekujemo neke efekte od kontrole od strane inspekcije rada. I ja upravo pozivam sve zaposlene koji su radili u dane državnih praznika, a da im poslodavac nije obračunao uvećanu zaradu, da se obrate sindikatu, a mi ćemo se onda obratiti inspekciji rada i videti da li inspekcija rada vrši kontrolu i podnosi prekršajne prijave u skladu sa članom 273 Zakona o radu, a tamo su kazne više milionske za pravna lica koja ne dostave obračun zaposlenom u skladu sa članom 121, prekršajna prijava se podnosi od strane inspekcije i novčana kazna je od 800 do 2 miliona dinara za pravno lice, za odgovorno lice od 50 do 150 hiljada, a za preduzetnika je novčana kazna od 300 do 500 hiljada dinara.